Radno vreme Narodne biblioteke Simeon Piščević u vreme praznika smo planirali da radimo gotovo sve dane, sem 31.12. od 7 do 12 ćemo raditi i Badnji dan, znači 6.1. od 7 do 12. Svi ostali dani su radni i radimo puno radno vreme od 7 do 19 časova. Takođe, mere zaštite i dalje su na snazi i na samom ulasku i u biblioteci samoj su na snazi do daljnjeg. Svim građanima na kraju želim dobro zdravlje, sreću i uspeh u novoj godini i najlepše želje za novogodišnje i božićne praznike.